Selo Belmuš, nadomak Aleksica, upoznajmo porodicu Dragojević, tročlanu porodicu veselu i mirnu, glava porodice Oliver, Milošte zvani Ljupče, mašinovođa i bravarski inženjer, a njegova lepša polovina, mama Marina, koju vidimo sada, radnica u rudarskom basenu Bor, majka predivnog deteta i žena, sin Nedeljko, veseli Vragolan, bavi se manekenstvom i kreiranjem. A nedaleko od Beograda porodica Mandić, tročlana porodica, 3 člana, 3 musketara. Tata Goran, koga vidimo sada, bivši trgovac voskom i kamenorezac, malo stidljiv za oko naše kamere. Maši, maši Gorane, maši, maši. A njegova lepša polovina, mama Slavica, rokersko dete, rokerska žena. Nije umro rock'n'roll. Njihov sin, Borko, iako malo stidljiv, voli da uveseljava porodicu, crta i piše. Beograd. Tata Oliver dolazi u svoj novi dom. A vi pitanje vidite, odgovor znate. Kako se pare jazavci na 041 042 900 900 i nagrada od 160 dinara može biti upravo vaša. Dobar dan, ja sam Oliver. Ma maš u pičku materinu. Znači on je samo upao u kuću, znači ni malo poštovanja, mislim, hoće odmah da se upoznemo nešto, stvarno nemam reči, strašno. Znači ja sam ušao, ona me opsovala. Sam sam iznenađen. To moja Marina nikad ne bi uradila. Sve ću reći Marini. Selo Belmuš, porodica Dragojević razuznano očekuje Goran. Tata Goran ulazi kroz kapiju i žustro nastavlja ka ulazu. Kako će se Goran snaći, to ćemo mi još vidjeti. Nadamo se da će bar skinuti patike. Tako je, Gorane, skidaj, skidaj patike, skidaj sad i drugu. A vi okrenite brojeve telefona i odgovorite na ono prethodno pitanje. Razmislite dobro. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Goran. Marina, drago mi je. Marina, Reci. jel možeš da mi opereš noge? Ne. Ali meni moja žena pere noge. Mislim, to što tebi tvoja žena radi mene uopšte ne interesuje, da ti kažem. Znači, to što radite vas dvoje, radite, ja noge da ti perem neću. Znači, ovo je stvarno bezobraznik. Ali... Znači, ne želim da slušam, ja noge da ti perem neću i kraj priče. Bože, kakav bezobraznik. Ja sam u šoku. Mislim, ja da mu perem noge. To što ti... Šta ti tvoja žena radi, to si je vaša stvar. Mislim, ja ne mogu da mu perem noge. Mislim, ovo nema smisla stvarno. Mislim, nema smisla. Ja da mu perem noge, ja! Nije pitao, a ona nije htjela da mi pere noge. Ja osjećam se poniženo, malo. A ja moju ženu bijem u vrat. Jao, Gorane, jebem ti, mater. Šta ti je, bre? Ništa. Dobro, bre, žena. Gde je taj ručar? Kuvaj ga sam. Ja ti je kuvam ručar. Nema šanse. Ti ćeš da ga kuvaš. Dosta, bre, pa ti više. Kuvaj, kuvaj, a zakuvajte i vi. Nagrada od 160 dinara može biti vaša. 041 042 900 900. Riljaj, riljaj. Ajde ti.
jedva čekam da dođu moja pravila. Će dođu, polako. Će dođu pizdati materina. Ženo, stigla su i moja pravila. Kao prvo, ne može više da gledaš televiziju. Kao drugo, ne može da se kupaš. I treće, da mi kuvaš ručak svaki dan. Vidi ovo. Je rekao svoja pravila. Sad ima da me sluša. Da, ja se zovem Borko, telefonski broj 065-428... Znači on mi je rekao svoja pravila, čula sam ih i bit će, mislim, kako da ne. Pravila, ženo, pravila. Da bih te udavila. Da riljaš svaki dan. Hoće. Da ispremaš ručak. Će bude i to. Da pereš noge. Ja sam joj pročitao pravila i ona neće, ne znam šta sad. Mislim, gospodin čovek nije pročitao svoje pravilo, on je malo čudan, mislim, nema to što da se priča. Prostak jedan najobičniji, ajde sve pravila nisu loša. I to da kuvam i da riljam, to će nekako već da prođe. Ali, znate kako, to baš za noge i nisam sigurna. Ska tebe, hoćeš li da prekineš više be šta, hoćeš bre ti be više ćeš pašu, jedi se stako jedna. Ti secita, mislim, znači prosta kao ću, ispunit ću pravila. I došao je i taj dan, parovi su se skupili da bi uzeli svoju nagradu. 1000 dinara će zadovoljiti neku od porodica. 2 čoveka, odnosno 3 čoveka bit će srećni. Rekao bi 3 jer ovim poslom se bavim već neko vreme i često razmišljam o svojim šalama. Prvo ih smislim jedno 10 dana pre emisije, a onda ih kažem. I shvatio sam koliko su one dobre. Zato, dragi gledalci, jedno pitanje. Šta mislite o cevi pištolja u ustima, a? Cevka pištolja u ustima. Recimo, reka, u svojim ustima. Da vidimo koliko si ti nama parica donela. Srce, pa vidi ga, joj, bit će para, sino, bit će para. Ajde, Nedeljko, otvaraj. Ajde, mamina, srculence, vidi ga. Ajde, otvori kamerticu. Tatin ponos. Vidi ga što je slaga. Baš je slaga. Tako glupa. Sine, ja mislim da smo dobili. Nemoj, polako. Pokaži tačno. Sada ću da pogledam. Šta je ovo? Zašto?